Izgleda mi kao lik kojeg pozoveš. Evo ga telefon, kada ga pozoveš i kažeš: "Alo buraz, slušaj ovako, mi spremiš 3 paketa." Stavo svoji foliram, mislima me dozivam, svake noći kumiram, predoziran zbog nje. Stavo svoji foliram, mislima me dozivam, svake noći kumiram, predoziran zbog nje. Šerajte i lajkujte da mi se nistroši baterija na klimi. Taj ako sam je kupio polovnu, moja polovna klima košta s... Pa dobro, neko što toliko košta manje, a stura. Ovo ne treba ići u video, ali koga jebe. Ćao. Slow u tebi ne spava, luža si moja navika. Glava puna nemira, ja bio sam ti prediga. Do cilja sredstva ne biraš. Veliki pozdrav za sve vas. I dobrodošli u ovaj novi video, gde jebeno mi mikrofon na čusto ulazi, ne znam da ga stavim. Evo, tu ću da ga stavim. Evo, ovako ću da ga okrenem. Evo, sad je tu. Dobro. Kao što možete videti sad da... nisam, znači, ni ušao u ovaj Fortnite, niti... Evo, ako mi se više sviđa. Niti znam koji je shop, tako da radimo item review shop, tako da... S obzirom da ne znam i da nisam vidio item shop, ovo će biti moja reakcija na celokupni item shop. I da, i dat ćemo ocenu. Počet ću ocene da dajem što se toga tiče. Znači, nisam vidio shop, ne znam šta ima i sad ću ja da vam kažem šta ima. Bože moj, kao da vi nemate ruke da odete u item shop da vidite šta ima. Pa ću ja da vam kažem. Zašto da ne, uvijek je bolje tako i odmah možete da ostavite neki komentar šta vam se najviše svidelo. I da lajkujete video, da. Ovako, the good doctor, an inner demon hungers to be released. Will this doctor curiously get the best of him? Kao što svi već znate, morate da koristite item kod shop $GG, šalim se. Nisam to teo da kažem, mislim koristite, ali šta sam teo da kažem? Teo sam da kažem, jebote da sam odmah rekao umjesto da pričam govna, rekao bi. Gift odmah, ja sam Teja. Može... Ali, trenutno, Teja, imam samo 800, nema, 100, 400, ipak sam. Još sam teo da kažem, jebote. Ne znam, sjebao sam sad, da, ne, teo sam da ću ja kažem kod, ali isto ako ja kažem kod, teo sam da kažem nešto drugo, sad ne znam više šta. Ispošće će da lažem ako vam ne kažem. Teo sam da vam kažem da lajkujete, da šerate ko može da pomognete, jer smo izgubili 30, 40, 50, 60, 70 subova. Zaboravio sam. Stisnite ovaj zvonce također. Proći ću sve iteme opet svaki dan, čak i ovi što su tu što smo ih videli juče, možda neko nije gledao video pa će ih vidi sad. Prvi pack koji imamo je neki... Crypt Crasher Pack se zove i vidjeli smo znači ove skinove, vrlo je lepa, evo to je ona, imamo njen back bling, nije loš, imamo ovaj pickaxe, lep je, ne znam odnos muzike, jačine i koliko vi čujete u stvari, ovaj pojačit ću malo ovom zvuk ću vam pojačati ovako, a sad ja ne čujem. Tako da ću ja ipak staviti ovako, i ovo ću malo ovako, i ovo ću malo ovako. Dobra stvar kod ovih sluška HyperX Cloud 2 je ta da vam uđeš kroz unutra ovu rupu. Kao što bi ušlo nešto drugo u neku drugu rupu, isto tako vaše uvo uđe u rupu i onda ne čujete sebe kad pričate. Sad ja ne znam kako se čujem i pričam, ali eto, čuli ste pickaxe skin, rekao sam, juče mi se sviđa mnogo. Ali backbling mi je ubedljivo bolji ovaj nego oni drugi, ne znam zašto, zanimljivije mi je od ovog. Ovo je fazon kao ono nešto, a ovo je nešto više. Ovo je nešto drugo. Imamo ovaj pickaxe također. Čuje se sharp, ovaj skin nije loš, malo su je izlakirali pantalone kao Dark Bomber, sviđa mi se. To joj je sestra, braćo. I on ima više stylova, znači sestra ima više stylova. Najbolji backbling u celom setu. Ovaj backbling mi se najviše sviđa.
Onda ovaj pickaxe mi se najviše sviđa. Čak i ovaj dobar, brate. Ali za ovaj stil, da. Najbolji skin od svih ovih će biti ovaj. Jeste da je na full naočare nešto, fazon, ono sve nešto. Ovo je više clean. Ali meni se, neka bude sad ova. Neka bude sad ova, ovaj back bling i njen pickaxe. Dok ovaj back bling nije loš, sve dobro. Jebe mu mater 3 minuta. Jel 3 minuta, koliko? 5 minuta snimam, već nisam ni počeo. Ultimate Reckoning Pack, videli ste ga još juče, napišite mi danas, možda neko drugi. Šta vam se ovde najviše sviđa? Ovi skin mi se mnogo sviđa, back bling je brutalan. Skin Bruka, svi neki Skull Trooperi kao što sam juče rekao. Sviđa mi se mnogo ovaj back bling. Volio bi da može se menja boja ovo ovde. Znači da menjaš boje krila i ovo na nogama i leđima i ovo, i masku. Skin je strava, znači i back bling je strava. Rekao sam juče fazon, ovaj pack mi se više sviđa, ali i ovo je dobar, brate, svaka ga bolje pogledam. Tako da su oba brutalna, ali na svoj način. I ovde smo uspeli da vidimo za 20 dolara, 19 tačnije, 19,99, svi su postali Skull Trooperi, svi su postali, znači... Svi su postali, brate, se ono, povampirili se. Svi su postali demoni. Vidite, svi rade na fazon komandu. Znači, ništa ono, imam i ja glavu, nego svi, kaži mi šta da radim. Sledeće, The Final Reckoning Pack, 14,99, isto Bruka. Šta da vam kažem, sviđa mi se mnogo ovom fazon ženski skin od onog iz drugog peka. Ovu malu bi otkino, rekli smo juče, nije loša, ali je baš jeziva. Danas se ne osjećam tako, danas bi bio, braćo, možda ova bi bio ili ovaj, brate, da rasturam. I također back bling dobar, back bling brutala, bruka, sve mi se sviđa. Za 15 dolara, braću, kupujete strava 3 skina plus back blingove ili pickaxe i pickaxe, čini mi se. A, zajebali su nas, uzeli su pickaxe. Znači, pickaxe samo koštaju 5 dolara. Mamicu. Okej. Arcane Danger, ne znam šta je ovo, ali dobro izgleda. Arcane Dagger, ja se izvinjam. A ovo ima dva stajla, ovo je jedan pickaxe sa dva stajla, ovde nosite dva, ovde nosite jedan. Zašto nema onda posebno i zove da se nosi sam. Dobro, ovde je 800 V-boxa. Sviđa mi se. Da, to je The Good Doctor. Ovo vam je dobri doktor. Kao što vidite, ima neke droge ovde na butini. Često da se nađe. Za 1500 V-boxa. A, mnogo mi uska ovo što sam kupio u Tidam. Tačnije, ja se izvinjam, Tudors prodavnici. Udebljio sam se ni da se skinem, više ne mogu. Nemam mesta na ovu stolicu. On je neki doktor, pravi tu neki metafimimine nešto, pravi on tu, vidite. Glumi Nikolu Teslu, u stvari je samo narkoman. Kako sam znao da je kriv, brate. Kako sam znao da je kriv. Apsolutno sam znao. Dobar doktor, ne postoji to, brate. Onda mu vidiš neke tu vitamine i onda odjednom, aha, ovo je maska za Big Shield. Ono, vi mislite da pijete Big Shield, ali u stvari se pretvorite u... Ne mogu da ga zoomiram. Evo, možete vidjeti ovde, nema vitamina, popio je dva komada i ostao još jedan, ono, vata deprosine, razmišljaj šta će sutra. Ujebote, a ni njoj nije lako. Dobra je. Bruka buraz, kako izgleda. Back bling Albie. Ako znate šta sam teo da kažem, napišite u chat. Bruka izgleda, baš je nevaljala mala. Back bling, wow, brate. Kako mi je dobra sva, brate. Back bling Bruka, nema boljeg, brate. Nema boljeg. Ima sa 3. Wow. Mnogo mi se sviđa. 1200 V-boxa, kakav skin. Molim vas, nemam V-box, imam 400 V-boxa, ako može. Nešto preko veze. Au, da. Ne čuje se nešto previše dobro, ali za 500 V-boxa strava skin. Ovaj, pickaxe. Ima još nešto, nema ništa više. Samo 500 V-boxa.
Rainbow Smash. Aj, aj, ovo treba i Hulku da daju, brat, fazon. Rainbow Smash, dobar pickaxe. Jebote, kaj šta sad radi, ne mogu se skinem, brat. A baš i nije za skidanje. Hladno je malo. Bright Blimp, pa... Glider, svi ga znate vrlo dobro. Sanjali smo ga svima, ja mislim. Bright Bomber, naš lepi, dobro, čudni. Aj, nije toliko dobar. Uf, ali si rušan. Wow, izgleda kao neki ratnik sa poreklom zemlje, ali živi na Neptunu, tamo fazon. Da, da, baš dobro izgleda, sviđa mi se. Hey Skin, ne znam samo koliko sam ovo giftao ljudima, mnogo. Jedno petorici bara ovaj skin. Ili manje, troje. Dobar skin, dobro, sve je lepo. Backbling me podsjeća na Blaze skin, kada dobijete backbling od njega, samo što ovaj ne gori. Ona je kao neka malo opasna, liči mi na Martu malo, ne znam zašto, malo je. Ima taj bezobrazni pogled i isti stomak imaju. I vrlo je, ima baš raznovrsne stajlove oblačenja. E, imamo Omena, braće, ovaj ovde dođe i prekrsti vas i kaže, kad ubiješ lika, kaže, sad sam ti jebo kevo. Skoro pa da to kaže, ili može da kaže, na primer, jebo sam ti sve što imaš, sad si moj. Ili možda vam kaže, gde si pošao? A gde si pošao na Omena? Omen kaže, amin. I tu vas rokne jednom i vi nustajete. Znači, mnogo, mnogo dobar skin. Izgleda mi kao lik kojeg pozoveš. Au, evo ga telefon, kada ga pozoveš i kažeš, alo buraz, slušaj ovako, mi spremiš tri paketa, spremiš mi, znači, lik, fazon, ne liči mi na njega, liči mi na ovog drugog lika, slušajte, gde si buraz, evo me, sedim, a gde sediš, pa sedim kući, ma ne to bre, nego na čega sediš, pa, dobro, to nije bitno, slušaj šta mi treba, kaži, će mi trebaš da mi rešiš jednog lika, treba da ga rešiš, toliko da ga rešiš kroz, će ga rešim. Pa čekaj bre, nisam ti ni rekao koga. A će mi kažeš, jeste ću ti kažem, slušaj, će mi rešiš sve, i onda on dođe i reši ti sve šta god ti treba. Možda i ne, možda je samo ubica, ne znam, možda, ko zna, ali dobar skin za 2000 vibuša, Za 2000 V-Bucksa, za 2000 V-Bucksa, Ona fazon, hello. Hello, drugar. Kako kažu Rusi? Ćao. Ja malo došli iz Rusije ovde malo, da, kod vas. Koliko sranje. Joj, Kurton, trebam... Adju da giftam, nemam V-Bucksa, brat. Te i treba, sam rekao ću ti, će te dolar časti, treba da pošaljem. A nemam ni para, nemam ni V-Bucksa! Kurton može da se čeka malo, hvala ti Adi na giftu, ali ovaj pickaxe. Na giftu hvala ti, ali brate, nemam V-Bucksa, buraz. A V-Bucksa res neće da spusti cenu, bemu. Ne da mu se nešto. Tako da ništa, kao da nema Star Vanda. Ružan, pickaxe u pičku. A sad se smijete u komentar. Smešno nam je dolar. Počeo da psuje. Gubi se i to, ne znam šta pametnije da kaže. Pa se okreći najlakšem nečemu. Budi glup, budi majmun. Nemoj da budeš pametan, budi prostak. A ovako, ovdje imamo crnkinju, nije zato što je crna, ali je ružna u pičku materinu. Idemo dalje, ovi su bar malo likovi lepši. Imamo Proton Pickaxe, ovo koristi, ovo ima struje, udara vas struja kada vas udari macola. Imamo policiju na struju, na baterije. Imamo za 1800 V-Bucksa, znači ovaj backbling koji služi za pravljanje metkova. Ovaj backbling vam služi... Ovo možete staviti u ritusta, pušite ili možete da ga uzmete i da pucate metkovi iz njega jer iz ovog pravite metkova, ali to treba da vam nosi team SK, duo teammate. Također jedan dobija pickaxe da udara ljude sa struju, a drugi dobija, znači dobija kola da vozi. Šta imamo dalje? Imamo, znači, party troopera, voli da partija normalno, sigurno mu je dobri doktor.
sipao drogu u piće, ali naravno nije sipao bez para. Prvo ga je pitao da li hoće da mu sipa, jer niko neće to sipati za džabe, nije kao da nađeš ispod kreveta, ono je vidi, našao sam drogu. Ne. Imamo kutiju, a svi su neki school trooperi, mnogo mi se sviđa više ovi skin style. Lepe su obe, sviđa mi se njene farmerice, boja farmerka mi se sviđa, devojka kada nosite. Kao starter pack ima boju farka, samo što ono malo drugačije, ali volim ovu boju, baš mi se sviđa. I sviđa mi se također ovo mnogo dobro izgleda. Ona u stvari nije school trooper, ona bi htjela da bude school trooper, ali pošto je bivši dečko ujebo i trebao da sredi vezu nešto fazom da dobije od dobrog doktora specijalni napitak da postane, ona je odlučila da krene samo biti i da namesti kartonsku kutiju i da bude specijalni school trooper koji niko nije, a ovo je njen dečko koji je ostavio pičkica i on znači također je morao da izglumi school troopera zato što ga je i njega zajebo oni kad je čuo da on joj zajebo ribu, a u stvari oni što je trebao sve da sredi je bio zaljubljen u njegovu ribu, on nije teo da da ribu, tako da haos. Imamo Pili Bona, on svira, braće, o fuj skin, gadi mi se mozak i mu bulje, onajde, beži, smrdi, brate. Ček, ni ova panda mi se nešto pretrano danas ne sviđa. Jeziva je, imam osjećaj da... ima zašivena usta, vidi sva zelena, imam osjećaj kao da smrdi i da je... ako se približiš, umrećeš. A nudi ti neke bombonice, tako da nemojte da prihvatate ništa ako vidite ovakvu osobu. I tu nam je... Kedlock, neko mu baš jebo keo, gurno mu glavu u kavez, brate, sve misli mu zarobljene, tu ne može ništa kaže, može samo da gleda i dupije i on posjeduje veliku moć pameti, ali ne može nikom da kaže, to je dobro za njega, jer sve što zna zadrži za sebe i on je opasan, vidite, čak je pokušao sam da nešto uradi s kolenom, tu je stavi, imate i njegov backbling, znači njegov backbling jede samo kosti, ne jede meso, ono ako vas bude slučajno ugrizao, poslije vam samo koske, ali meso neće da dira, tu možda turite posle neku šipku, nešto, vibrator. Imamo ovo ovde, isto njegov pikex s kojim, ne znam, brate, jebi ga, sad nije ni čudo, ono, izumrli dinosaurusi, pa pogledajte zašto, i samo 500 V-baksa, znači, toliko nas ljudi boli kita za dinosaurusa, kojih jebe, daj da ih ubijemo, bre, 500 V-baksa, pikeks, mora se proda, mora se radi, tako da, to bi bio ceo item shop, ako ste ga pogledali do kraja, hvala puno ljudi, vrlo sam zadovoljan i zahvalan. Kao što znate, dolazi event brzo, uskoro za koji dan, tako da ko želi da podrži dolara i da dolar može kupi V-bakse i da radimo giveaway, donirajte, šaljite pare ili možete da, šta možete, da, možete da koristite sako $GG i da samim tim pomognete da dobijemo caka pare i da kupimo V-bakse, nebitno koliko koštaju, ne znam, evo sad vi ljudi vidite koliko sam se ja povećao malo, koliko jedem, baš, znači, sad zaklanjam celu stolicu, pogledajte me, braćo, pre 2 mjeseca, znači, stolica bi bila manja od mene, sad sam fazon kao stolici širi, brata, vidio, znači, rastem, braćo, zato ne mogu više onu košulju duđem, uzu sam u džemper, jer fazon daš 30 evra i ovaj džemper možda budeš ovakav i on će se raširi, znači ti dam džemperi vrlo kvalitetni, također možete ovo uraditi. Znači, džemperi protiv korone, protiv svega, znači, ono, bez virusa, odmah grejete vrat, grejete celo telo, grudi, stomak, sve grejete, bude vam lepo, prijatno, komotno u njemu. I šta da vam kažem, ljudi, lajkujte ovaj video, podržite ga, šerajte ga s prijateljima ako može, šerajte i lajkujte da mi se ne istroši baterija na klimi, za koju su rekli da sam je kupio polovnu, pa šta je ako sam je kupio polovnu, moja polovna klima košta se... Pa dobro, neko što toliko košta manje, ali je mnogo bolje nego tvoje, zato što je moja industrijska klima koja može da radi 24/7 i da preživi mene i ja sam kupio da i moj sinčić i njegov sinčić i sinčić od sinčića od sinčića može da koristi klimu. Nema veze za struju što jede, mnogo struja, ali ljudi, znači, rastura. Ovo ne treba ići u video, ali koga jebe. Ćao.
Slo u tebi ne spava, loža si moja navika, glava puna nemira, ja bi